Pozdrav svima. Kovrđavost lista breskve u ranoj fazi. Za sada je samo na listu, ali ume da pređe i na plod. Možda je trebalo i malo ranije oprskati. Trenutno tretman, a evo vidite male breskvice, belo-zelene boje. Tretman koji vršim je na bazi cirama, sredstvo agro ciram. Možda je bolje na bazi ditianona, ali ga ja nisam pronašao, tako da agro ciram kao sistemično sredstvo bi trebao da spreči dalje širenje bolesti. To je to, ove dve breskve, kao što rekoh, prepune su roda i šteta bi bilo da propadne rod zbog kovrđavosti lista.